Dobar dan, evo nas u Lidlu, da vidimo malo cene. Evo Duel teči deterđent, 40% popusta danas, Ariel 2700. Ubrusi vidimo da su 370 dinara. Da smo pričali o čokoladama, evo vam čokolada, mleč, glada. 104-105 dinara, pa nekoliko vrsta. Sorta čokolada. 300 grama i ovi su skupili 430 dinara. Kakao tablet 140, tako da. I ovde su cene poprilično otišle. Šogeten 185. Evo sad samo malo razmislite, 100 grama, 100 dinara. 300 grama, 370. 70 dinara skuplje od 300 grama nego od 100. Ovo je naravno sve koje su sa nekim, otprilike sa nekim veškom, to je sve po 160 dinara, vidite ovde nekim 130, 140, 180, 100 grama. Znači svi su poskupili, ceo lešnik, bela, 100, 200 dinara, 100 grama. Nenormalne cene, Lidl je skup kotr. Evo ovo je recimo do skoro bilo, ovo je neo je bio 80 dinara. 90 evra, 140. Čajno pecije domaće, 100 dinara, 230 grama, ali 230 grama. Znači da zapamte, znači to su im sve prodavačke fore. Ovo da imam malo 300 grama piletine, 290. Amadori. Svinjsko mlevo meso, pola kilograma, 290. Banjanovski ćevo, 37. Ovo je sada redka pojava, to je česta pojava da bude narandžasto i da bude na sniženju od 25-34%, zato što jednostavno su cene poprilično visoke i nema kupovine. Puni su frižideri i sami možete primijeti koliko je to otišlo sve. Čak i ćevapi sad imaju foru 25% popusta, kao neka to ide i do 50, tako da dobro pazite šta uzimate. 100 grama čajne, 150. 250 grama čajne, Zlatiborac 480. Sve skupo, skupo. Prsa 150 dinara, 100 grama. Znači, ovi su podivljali. Od jedne od jeftinijih radnji su došli da budu jedna od skupih. Evo, pogledajte. Ovo košta na drugim mestima 60 dinara, ovde je 85. Evo, krevenadla sa koskom, kilogram, 600 dinara, ali sa koskom, koska. Znači da je to manje mesa nego što je svinjski file, kilogram, 1000 dinara. Evo, malo da vidite cena njihova Adriatico sireva. Sad je to 275 grama, ali kad izvadite vodu 250 grama, 180 dinara. Prezident 310 dinara, beli sir neki u salamuri 55%, 1300, šta li je to? Ovde recimo kilogram i po jogurta 150 dinara, evo neki italijanski dezerti, tiramisu i profiterole 180 dinara, 2x80 dinara, neki čoko 10, 80 dinara. Papriko pavlac je 170, secka na 230 grama. Kisela pavlaka, obično vidite, pirosova 12%, 55. I ovde sada uvek imate ovako neke stvari što ističe brzo rok, milbona, voće desert. Imamo grčke jogurte, kisela pavlaka, veliko pavlaka 12%, 700 grama, to je dobra cena, 195. Grčki tip jogurta sa medom. 200 dinara. Kažem, malo su cene podivljale, a ovde definitivno ovi prate sve što je. Dojdemo mini Prince Croft, 390 dinara. Pa imamo neka testa za pizzu, imamo stoni margarin, običan 100 dinara.
kroketu krompira 280, da vidimo šta kaže Angasi su leti 800 grama, znači tu je smanjena gramaža 570 ali 200 grama manje. Voćni miks 550 dinara i opet 750 grama, 250 grama manje. Ovdje naravno imate različite stvari što se tiče kućne tehnike i grusni papir neki 300 dinara, se za odlemivanje 1000, digitalna stanica 2300 i tako. Ovo je sad za Halloween, naravno pokupili smo zapadne kombinacije. Kret fake, sad još se testera. Uređe za graviranje. Sada malo ovogodišnje ponude. Mjedenjaci neki, neki punjeni kao što vidite. Pa neke kifice s ukusom vanile. To su neke domaće, ne znam šta je sa to. Opet neki mjedenjaci. Gori ima neka čokolada sa držajama. 130 dinara, pa imamo ovdje već polako medvedići, Deda Mrazovi i ostalo sve pred novu godinu. Dinara. Ovo je zanimljiva cena, ovo je cena otprilike kao i u Svetoforu, to je njihov proizvod koji oni guraju i ima ga na nekoliko mjesta. Riva Mare, pa te 350 grama, dinara 100 grama. Da, ludilo, vidimo šta kaže ovdje. Ario 5G 4,5 litra 2300. Ovdje vidite, imamo i Ferry, najbolja cena 900 ml 300 dinara. Ja ne znam šta je to najbolja cena, 700 ml košta 100 i nešto dinara u Svetoforu i u Meradu. Tako da nije najbolja cena, to je najbolja cena za njih, ali mi znamo cenu. Pomfri tanki, kilogram 340, običan neki pomfri 300, pomfri od povrća 280 dinara, ali pola kilograma. Eri na tu temu 2,5 kilograma 630. Dobro, smrsti grašak 450 grama 100 dinara. To su neke račite cene, ne znam šta je. Buranije kilogram 230. Evo vidite kolika je razlika u cenama običnih stvari između Svetofora i njih, nije zanemarljiva. Čips ali njihovo od 130 dinara. Čips je 260-250 grama. Sad naravno prođu što ovdje pa vidite piše novo, Pep Phantom Orange 0.33 i Pepsi Regular. Nisu ih imali u ponudi, zato jeste novo, inače to ništa. Nije novo, stari proizvodi, ali nisu bili u njihovoj ponudi. Idemo dalje. Idemo dalje. Ovo su neke gotove jela. Goveđe supe, poste supe, dobro. Košija supa, neka bistra, 57 dinara, podraftira, naravno, oni su uvijek skupi. Makarone njihove kombino 120 dinara, užići 120 dinara, to su ove. Spiralice pola kilograma, to su ove, na papirštu. Evo mala cena uložaka za žene. Ajde, ajde. Naravnica čišćenje. Evo neki deterđent. Vidite sami cene. Ajde vidite toalet papiri.
rajčice cene od 288, 300, 320, ovo su kuhinski ubrisi, dve rolne 85.199 i tako svašta nešto ovde ima. Idemo da imamo čajeve, ove što se tiče kafe, ali njihovi neki proizvodi, kao što vidite, nema ovih firme na koje smo navikli. Evo 250 grama golda, 400 dinara. Ovo sad već neke vrste čajeva, kao što sam rekao za ljude koji vole to. Dragi moji, to je to.